Tako, izlazi kurac. Izlazi pola sata u garderoberu, izlazi isto. Teo šolja, a ovo malo telo odbija. Znači šta da vučem košulju ili jaku, nego mi pada. Isto se... Vidim to, ja. A ne, to te... Uđili onda ovoj košulju, jer ja ću da vučem košulju. Koju? Ona, aju. Jesi u meni poklonila? Ne. Treba da sisa. Ugasite grejanje ovdje. Lakirala si noć. Masno da ste zelene. Milici, samo meni to mi što zanije. Ajde, pismo, ljudi. I meni je bilo. Kad bi bila tišina, bilo bi super. Zadrugari, na samom početku još jednom napominjamo i naglašavamo da je u zadruzi dozvoljena komunikacija jedino govorom, a da je komunikacija šaputanjem, šiframa, dopisivanjem i gestikulacijom zabranjena. S obzirom na to da ste već 4 mjeseca tu, jasno je da ste svi jako dobro znate ovo pravilo, ali očigledno volite da ga ponekad ignorišete. Luna, čujemo da govoriš kako u zadruzi ima mnogo pisama i dopisivanja i da bi trebalo umjesto tobom da se bavimo za drugarima koji pišu pismo koje pominješ. Kako u zadruzi sve javno, sada ustani i lepo objasni na koga si mislila i o čemu si govorila. Osim Lune i Slobe, Jovana također ima pisma koje je pisala Sanja, pa će ih sada odmah pročitati i nakon čitanja odneti u poštansko sanduče. Za drugari, vama očigledno nije jasno da je pisanje pisama i poruka strogo zabranjeno. Veliki šef. Ja ću vam da kažem da je to pismo lične prirode što sam ja pisala Sanji. Nema veze, ništa nije sa spoljnim svetom. Izjava ljubavi, to su neka moja osjećanja koje ne želim da podelim s vama, ni sa kim, samo sa Sanjom. Prihvatam svaku odgovornost i kaznu i to je to. Ja sam to preko komentara sad što je to istina. Ne pada mi na pamet da pričam ko nije na meni to, valjda oni sve vide, pa treba oni da vide ko to radi. To sam prokomentarisala da se ovdje mnogo dešavaju toliko razne stvari. Ne zna se ko šta radi s kim, ko šta kome piše, a oni su... Ja tebi napisao. Ali nešto ti slaviš. Pa dobro, ako ti znaš... A mogu da završim, pošto mi se završila rečenica. Pa ne možeš, vidiš da ćeš da radi. A oni su vidjeli meni Slobu, pritom nas dvoje ništa ne krijemo. Mi stvarno sve što imamo da kažemo, kažemo za stolom. Pismo sam pisala ovdje za stolom, vidjela je Nena, ne znam ko je bio pored mene. Svi su vidjeli da sam htjela da sakrijem, verujte mi da ga ne bi vidjeli. Evo, sigurno ga ne bi vidjeli. Tako da nisam htjela ušao da sakrijem, to samo ne želim da čitam, to je moje pravo. Ja sam to njemu napisala i to je to, eto, nema šta. Neću sigurno reći ništa, samo kažem, bolje neka obrate malo pažnju više na druge zadrugare koji nešto kriju nego na mene i njega koji apsolutno ništa ne krijemo i to je to. Ili ima još neko nešto da kaže? Meni je drago što sam lijep ispred. Ajde, Niću. Dobar dan, doktor. Ja zaista nemam ništa lično protiv nikoga, ko šta radi, svak radi za sebe. Međutim, mislim da ignorisanje produkcije će dovesti do zaoštenja situacije nas i njih i onda će imati problema neki. Mislim, opet kažem, svak radi za sebe. Ja samo kažem, znači, ne tražim ja čita pisma, nego produkcija, znači, ja pričam jasno čisto. Svak ima pravo da radi što god doće, znači, na svakome, a onda nemojte tražiti ni od koga se bunti kad neko nešto drugo radi, se bunti. Znači, samo nek pamti ko šta radi i poznamo da tražite krivicu od nekog nešto desi drugo, na bilo šta drugo. Pismo je pisano. Okej, ja samo kažem... Pročitano je napas. Ja samo kažem za sada, ako kažete proizvod čita, pričamo o tome, nešto čita drugo, ja kažem, ako producija to traži, nešto imate to pravo, ali nemojte tražiti... Zato što će stići ponovno pismo. Ja sam rekao da mogu da ga iskopiraju, da ga pročitaju, da ga iskopiraju, da ga pročitaju gdje hoće, da ga pročitaju, samo želim da mi vrate i to je to. A Slobo, ne radi se, verovato, još ima pisama, ima više pisama. Ne, ne zanima, ne, to je jedno jedino naše, to je jedno jedino pismo. Jedno jedino. I u njemu piše sve, naravno da jedno jedino, mi smo sve rekli, sve što piše u pismu, to smo kad tad rekli i ja. Ne, ne, okej, mislim, to je vaša stvar, nećete, ali ti kažem, sad će ponovno stići pismo. Znači, oni se rato razočarali jer u tom pismu ne piše ništa ekstra. Neka je pročita produkcija, sada neka dođe, neki to je to. Ja poštem to što ti kažeš, ali to je tvoje pravo, ali vidiš da oni forsiraju i da će stići sad ponovo pismo, da će ono i na kraju će vas kazati.
Da se to pismo... Mogu da kažem, bre! Šta kažeš ti? Da bi direktor novina ko prošlo produkciju. Da, istina. To pismo uopšte nije... U to pismo uopšte ništa ne treba se zna. To pismo piše... Jednostavno, to je pismo bilo znak pažnje za jučerašnji neki datum. I u tom pismu piše sve što je do sada rečeno milion puta, javno. I svi sve znaju to. Tako da, ono... Znači, apsolutno ništa što ne sme se zna nema u tom pismu. Ili što se već ne zna nema u tom pismu. Što zna i produkcija, naravno. I čuli su i gledalci sinoć i videli. Ovo će da to počitati da što ja ću. Divne se ja piva, štekovala. Nema što da... Red Bull. Nema što da čuva. Pa, onda nemoj da, nemoj da komentariš što osnovno škole to, ako već nisi uključena. Pa šta tebe briga, to je moje pravo. Pa ne, to je moje pravo da kažem. A moje pravo da kažem što god hoću. Nemoj da komentarišiš mene, ja ne komentarišim tebe, ti nemoj mene da komentarišiš. Komentarišim tebe, komentarišim Slobodana. Pa nemoj da komentarišiš. Ne, on nije, ja sam pisala pismo, ti si mene. Ne, ne, ja sam rekao osnovna škola, kad sam bila njega da priča ispred sa kamerom. Ja ću opet da ponem zato što... To nije bila osnovna škola. Očito nisam shvaćen ja. Mene neću privatna pisma u životu. Ali samo kažem, nemojte tražiti, ako vi gledate produkciju, kad neko sutra nešto uradi drugo, znači da kaže, to onda je zbog tebe sam. Znači, samo da znate da kod god uradi bilo šta, a ko šta, kolektiv, ne može ništa se buniti. A kakav kolektiv? Šta pričaš ti? Znači, ja samo kažem. Ti moraš da kažeš da nema veze. Baš zbog toga ona je insistirala sinoć da ona pročita naglas Milanu pismo, da bi se to čulo. Znači, ja samo kažem. Kapiraš? Ne, opet. Milan je tražio pomoć pismo, ona je rekla, ja ću ti pročitam naglas. Milan nije. Produkcija, sada traži to produkcija, ja pričam o tome, ne o Milanu. A evo, i moje da kažem da ne želim da dam. Samo to znači, nazavate produkcije, vi ignorišete teratina. Ja zaista ne znam ništa pri produkciji, kao što znate svi ovde. Ali nemojte poslije da tražite bilo šta mi da... Kapiraš pojentu pisma koje je postao veliki šef. Nije pojenta to što ste vi pročitali nama s pismom Milanu. Pojenta da svi komplet... Da, namjerno. Si mene boli tupe, misli, to sve što piše u pismu, mi smo već i videli sve u redu. Nego ti kažem, razumeš, da ne bude posao. A naravno, da se ne biće. Vi meni objašnjate poentu, mislim, ja glup ovdje, ja sam ovdje 4 mjeseca, ja odlično znam poentu svega. Pa nisi, ali se oglušujete se ovo. Ima ovo pravo. Ja sam još ja. Produkcije, oglušujete se, razumeš, ili tako ide sigurno. Pa ja sam im dao pismo. Pa da, oni su tražili, vi što piše, da pročita. Ne, ne, zanimljaj, ga stave na billboard, ali nek mi ga vrate, ja samo to rekao. Dobro, mislim, ako tako misliš, vaša stvar. Ti si moj brate, te mnogo volim, ti znaš. Ne, sad ispada, znaš, kao da nas interesuje. Ne, to, ja kapiram. Ajde, sedimo. Je li ime Anđelo? Želim da čestitam Srpsku Novu godinu uvek u mami, babi i batanama, pa samo to da kažem i možete šta, nema više niko ništa kaže. Čekaj, svima koji me znaju, ženi sa trafike, svima u režiji i svima koji me podržavaju. Eto, to je puno zdravlja, sreće, ljubavi i uspeh. Evo ja da kažem moje mami, moje mami, svoje porodici, nema potrebe da dolazi, svoje porodici da čestitam Novu godinu i mama, molim te, pošaljite se četvorno, pošalji 2 ili 3. Eto, da vidimo. Pakovanje, 2 ili 3. Srećan Vasilije Ostrovski zim, ukupno koji slave porodice. Znači, broj 24. E, te bravi sedje, konečno divi. Sada nam nije gotovo, vratite se na mjesta. A šta da slušam pozdrave vaše u... Onda, brate, onda se skloni. Ma šta hoćete? Ma ničeno, ma ničeno. A daj me, brate, nije ovo. Želje, čestitke i po... Kad krenete...